pitanju rasvete nismo imali problema, po pitanju vodovoda, kanalizacije. Mi smo naš vodovod dali na upravljanje javnom preduzeću, znači oni brinu o snabdevanju i dosta je to urađeno po nekim standardima, i dobro je vodosnabdevanje, mada još uvek ostaje obaveza to kad smo davali, ima u nekom dogovoru, ugovoru, da se zamene azbestne cevi koje su kroz selo i do rezervara gore. To nije urađeno onako kako smo se dogovorili. Više navrata smo odlazili tamo. Uvek je bilo obrazloženje da zahtevaju gde se u gradu radi, a ima azbestnih cevi, da prioritet, jer asfaltiranje ulica u gradu zahteva i zamenu kanalizacione i vodove. Što se nekad radi on neplanski, pa je dolazilo do kopanja odmah asfaltiranih. I ostaje ta obaveza da se uradi. Najveći problem kod nas što se javlja ovde u selu je vode, da ove atmosferske. Imali smo u par navrata, kao što je bilo i u prigradskim naseljima, Rogoz, Prisijansko naselje ovo. Mi imamo konstantan problem u mestu Zvalubarije, ovde, znači gde je nekih 50-60 hektara, da kažem, najplodnije pirotske zemlje, nije u upotrebi. Nije u upotrebi jer je tu nekad postojao kanal koji se 80-ih godina urušavao, nije bilo potrebe za im, nije nikad čišćen, urušavao, posle se u zadnjih 10 godina se javlja potreba za tim kanalom, jer podzemne podignuti izgleda nivo podzemnih voda i veliki deo, znači to 50-60 hektara najmanje zemlje je neupotrebljivo. Ja sam u više navrata pisao zahteve, išao, odlazio kod nadležnih organa u gradskoj upravi i to ostaje i dalje kao neki naš plan, to smo predali u godišnjem planu za ovu godinu, ono što smo tražili. I drugo je tekuća problematika koja se rešava u hodu, ono što možemo da pomognemo ljudima, da odradimo.